za pitanje ko je najbolji MC u Novom Sadu, prepostavljam svako nas pita. Pa, svako sebi kao... Da, ja. Pa da, bukvalno. Da, ako Vojko, što kaže, ono, slušam samo sebe, sve mi je ostalo para uši. Realno, brate. Aj, baš dobro pitanje, da čujem šta vi kažete isto. Ko je najbolji? Aj, čekaj, ovako objektivno. Ako ne mogu da kažem glavata, pošto ja bih ga nemam pojma ti sam. A, brate, znaš, ima masno... Stavio bi to opet sigurno i da nisam... Ja imam ono pet pesama, buras, to je porano, znaš, to je... Ne znam, meni je ono... Pa imam pet solo pesa, još dosta pesa ovako. Ima baš jako, ne znam, bukvalno, stvarno. Moram Ralma da kažem. Možda i Jovica, brate, eventualno. Ralm je tehnički naučio dosta novosadskih repera. Da. Tehnički on otac novosadskog repa. Što se tiče neke tehnike i to. Da, zavisi kroz koji prizmu. Ralma je jako dobro skontao. Pa, Ralma je jako dobro skontao Vejna i dobro skontao... Kartera je previše slušao, da. Dipset, brate. Ma ne samo Kartera, uopšte, ono, on je najveći Vizije fan ikad, ono. Ralmo. Da, a Dizi, ono, brate... On me naučio slušam Lil Wayne, brate. Pre pa bukvalno, pre okay. Si ga odnio si ga, ono, je se svi vežu za Lollipop i to, ali ono, krljao, razumeš, ono, jedan od boljih crnih liričara, brate. Pa, brate, punchline-ove. Pa da, ono... On, i, Big L i... Da. Pa ne znam koga bi još rekao. I move silent, pa, like Gene, no, copyright, da, normalno. Pa, copyright, Ramo, pa Backflash i Klika su nastavnici to nekoga. Da nije u repu samo pa gangsta, shit, da ima malo i sprdnje i smejanja i svega. Da, brate, stvarno, znači, Ramo i jak kide, ne znam. A on je baš spod ono što ste na onim, brate, na pedale što ima četiri mesta, brate. Kako se zove ta vaša pesma sa albuma? A, Tetka Hulija. Da, Tetka Hulija, da. Da, tam je dobra. Tu je iskido, da. Ma on uvek iskida, brate. Meni je samo... Tripozan, brate, ne znam što se ne bavi... Ne znam što se ne bavi repom kad to radi najbolje od svega, bože. Meni je Jovica samo... To je da neka stara škola, Jovice, brate, ono... Ne samo zbog ukusa Jovica, znači nekako mi je ono... Jako me dobro odradi, takav mi je, volim takav rep, razumeš? Ja njega pratim još dok su imali ono... Mude iz Huda grupu, brate, naš... Da. Da. Ljudi, jaka je novosadska scena, već nije izbacila dosta ja velikog mainstream artista, pa možda se nekom čini, a i svi su imali problema ovako, ali da, na primjer, Dripac i Rista su isto vrhunski liričari, tehničari, pa ako gledaš Burazi 10 godina Foxo boravka ovde i Fox je ono na neki način i novosadski. Da, jeste, brate, ja gledam tako. A kida Buraz. Jeste, stvarno. A samo se bojim da nije došlo do toga da bi uspeo u repu da moraš da se oceliš u Novi Sad. Samo da ne dođe do toga. Da, u Boži, izvinite, u Beograd, jel tamo je i odmah si voditelj i nastup. Da, brate, centralizacija države. Pa, brate, tamo je sve, brate. Pa, realno što ne možemo. Da, ne znam, ali za pisanje bi bilo lakše despotono tamo zašto ima 50 pozorište. Novi Sad, betonska provincija. Gradu kada uspeš ono mislim. Pa da, pa Novi Sad šta je, betonska provincija, mislim, ono sa malo više od pola miliona ljudi, ali no. Brate, opet ti si drža u provinciji, jer da li se baviš prodavanjem pilića ili repom, buraz, ti moraš do Beograda kad tad, Palanački da. Mentalitet. Da, pa iskreno da, nama su neki način nastupovi. Da. Ko tim, ja vas, ali ste komplet lepinje. Ovo jedno da ste pozdravili. Šta je to, brate? Ovaj ja postupala bila bolje da. Da se MV slat. Najluči lik u Srbiji. Najluči. Najluči. Ja se i niđa.